Uskoro će, gospodine Ćiriću, i zvanično biti objavljena prodaja, četvrta prodaja imovine kompanije AH Muratorovi Maj, s obzirom da je stečajni upravnik predložio stečajnom sudiji novu prodaju. Kako saznajemo, ponovo se prodaje u celosti. Da li imate podatke, s obzirom da kontaktirate stečajnog upravnika, da li ima izmena u početnoj ceni i uopšte nekih promena kad reč o novoj prodaji? Kao što ste i rekli, stečajni upravnik, koliko mi iz sindikata imamo informacije, uputio Privrednom sudu i ponovnu četvrtu prodaju stečajnog dužnika AH Mure kao pravno lice, i to isto metodom javnog nadmetanja. Oglas bi trebao da bude objavljen 17. februara ove godine i ima određenih izmena kada je u pitanju početna cena. Ovoga puta početna cena će biti 252 miliona i 400 hiljade dinara, a depozit, kao što je i poznato po važećim propisima, uvek ostaje isti i on će biti 126 miliona i 200 hiljada dinara. Detalji kada će biti održano javno nadmetanje, rok za uplatu depozita, bit će, kažem, objavljeni u oglasu i o tome ćemo kasnije informisati vaše slušalce. Teško je reći vam trenutku, s obzirom da, recimo, gradska uprava smatra da bi bilo bolje da se prodaje po partijama, što je na neki način ne tako, ali stečajni upravnik je rekao svojevremeno, posle treće neuspele prodaje, da verovatno treba nešto menjati. Međutim, ipak se odlučio za varijantu kao i prethodnu, da se u celosti proda imovina. Šta vi mislite o tome? Odluku o tome kako će se imovina prodavati je, znači, u rukama stečajnog upravnika, i on se ovog puta opredelio da još jednom ide prodaja kao pravnog lica. To što lokalna samouprava ili gradska uprava predlaže prodaju, znači, to je njihov predlog, ali će vreme pokazati da li je odluka stečajnog upravnika o prodaji imovine stečajnog dužnika kao pravnog lica opravdana ili ne. Najverovatnije, to je zadnja mogućnost, jer stečajni upravnik, ukoliko ne bude zainteresovanih, možda će sledeću prodaju vršiti po delovima, ali opet kažem, to je odluka stečajnog upravnika.